Gde ste bre ljudi, znači nećete verovati, ovaj klip snimam 5. put, ja mislim. Prvi put me je neko zvao na telefon, čim sam stisnuo rekord. Drugi put mi je neko uleteo na ova vrata nazad. Treći put mi je neko zvonio na kapiju, to je bio poštar, što je skroz irelevantno jer ništa ne očekujem, ne znam ni šta je teo. Nešto mi je dao, nemam pojma, za brata. Četvrti put mi je prsao Polo sam od sebe, kao što sam rekao u prošlom klipu, znači pršnjava, ne znam šta mu je, verovatno USB konekcija, nemam pojma. Tako da evo, 5. sreća, I guess. Nebitno, danas vam pokazujem danas sam pokazujem beat koji sam juče napravio koristeći samo stok VST-eve. Znači, i što se tiče efekata koji doduše nema puno, dosta sam onako jednostavno odradio sve to, i što se tiče VST instrumenta. To je to. Beat je onako jednostavan, repetitivan, ali dramovi su baš jaki i mislim da zvuči jako dobro sve to. Ajde da počnemo od melodije. Znači, ja sam odmah renderao ovaj klavir, pošto MIDI note kada se stavi gross beat jako zezaju, ja uvek volim da renderujem u WAV. Ajde da vam pokažem klavir, znači FL Keys, koristio sam FL Keys. Vidite, dosta jednostavno, smanjio sam velocity zato što zvuči prijatnije na uvo i malo sam randomizirao ove note. To je to. Što se tiče efekata, stavio sam 2 EQ-a, prvi je čisto da ukloni malo low enda i malo ovog low mida koji zamućuje zvuk. Drugi EQ je da kontrolišem ovaj pik, ovaj iritantan zvuk, što sam malo samo skresao. I treći efekt je reverb, preset je the venue i samo sam malo smanjio ovaj temp, to je to. E sad, ovaj klavir je routovan, trebalo da mi bude main melody bass, ali sam samo 2 melodije na kraju od ovih svih layera stavio ovde. Ovde imam gross beat, halftime preset, 50% otprilike sam miksovao. To je to i limiter, sve sam stavio na 0 ovde, čisto malo da pojačam signal i ništa više. Znači tu sam eksperimentisao s nekim stereo shaperima, bla bla bla, ali nije bilo potrebe jer je sam po sebi piano u FL Keysu već ono dosta širok, tako da je bilo nice. To je to što se tiče pijana. Ajde da pređemo na naredni layer, to je ovaj choir. Opa. Ovo je VST koji se zove Citrus, znači svi ga imamo u FL-u i ima brdo preseta, znači mene uvek mrzelo da istražujem ove stock pluginove, ali nećete verovati šta sve ima ovde, morate pogledati. Preset se samo zove Choir 2, to je to. E sad, zajedno sa klavirom on zvuči ovako. Ajmo na treći layer, to je string, jako jednostavan pattern. Da, ovaj string je iz plugina koji se zove Harmor i preset se zove String Section. Ništa nisam stavljao od efekata, to je to tako kako je na početku dato. Šta sam sad rekao? Zajedno sa prethodna 2 sounda zvuči ovako. To je to. I sad, posljednji aspekt melodije jeste ova neka kao counter melodija, koja u suštini nije counter melodija u smislu da dopunjuje prethodne, već se svira zasebno, drugačije je, ali predstavlja jako dobar kontrast prethodne i to kad se ukombinuje sa malo drugačijim dramovima daje strašne efekte. Ovo je neki kao flute sound. Ako ste gledali moj klip gde sam pravio beat od Squid Game muzike, dosta liči na taj pattern. To je to. VST se zove Ogan i preset je Pied Piper. Ništa opet od efekata nisam stavljao, nije bilo potrebe po mom mišljenju. E sad, ajde da se bacimo na moj omiljeni deo beata, to su drumovi. Drum pattern, ceo ono, sve zajedno zvuči ovako. Delo je možda malo komplikovano ovo sve ovde, ali to su samo layeri o hi-hatova, to ću vam posle pokazati. Ajde počnemo mi od 808-ice. Znači, solo. Ovo mi je inače jedan od omiljenih samplova zato što mogu da ga pojačam ovde u boostu i mogu da mu pojačam velocity skoro na maksa da i dalje zvuči perfektno. 808 zvuči ovako.
to je to. Ajmo sada na head koji je pored 808-a verovatno najbitniji element bita. Da je jako dobar ritam. Kao što vidite imamo ove niže note koje same po sebi imaju neki sopstveni ritam. I onda kada se spoji sa ovim gornjima, zvuči strava. E sad, ono što je bitno kod hi-hatova jeste da je to triplet ritam. Znači, označite ovaj third step i označite ovu jednu portion. Šta, ovo bi trebalo da je 2, 3, ovo je bit u suštini, jel? I u sklopu svakoga imate 3 note. Znači, gledate ovaj deo ovde, da uglavite 3 note. Možete se igrati negde, preskočiti notu, negde dodati, ali ako imate bar 3 note ovako, jednako raspoređene jednu od druge, dobit ćete ovaj bounce. To je to. Hi-hat kida. Što se tiče efekata, stavio sam EQ, katovao sam prvo low i malo ovde neke harsh frekvencije, stavio sam reverb, isto venue preset, samo sam smanjio već skoro na 0, tipa 1, 2, 3, ne znam koliko je, još sam malo smanjio, znači tek se jedva čuje reverb. I ovde sam ipak dodao malo tela hi-hatu. Nakon što sam katovao, rešio sam da ipak treba malo bodija da ima. Tako da, to je to. E sad, sve što vidite da je obeleženo ovako ljubičasto plavo jesu hi-hatovi i hi-hat rollovi. Znači ovo je roll, ostalo su samo hi-hatovi. Da vas ne smaram, vidite, to posebno ako bi vam puštao sve ne bi ništa posebno zvučalo. Kada se sve spoji layeruje, zvuči jako dobro. Aj, mogu vam mutovati, eto, mogu mutovati sve to da vidimo. To jest, mutovati sve osim ovoga da vidimo kako zvuči. To je to. E sad, ovo ovde jeste snare i pred kraj sam stavio snare roll. To je to. Šta još imam? Još jedan snare, čisto da dopuni bounce. Još jedan snare i običan clap. Znači, jako jednostavna linija, osim hi-hata i 808-a, oni su malo onako življi. Kao što vidite, nemam efekata nigde skoro, znači 808-ica je prazna. Na clap sam stavio čisto malo EQ-a da pojačam high, malo tu da skrešem i onda sam dodao malo oko low mida. Znači, to čisto onako preferencija, ništa posebno. E sad, master chain ću vam pokazati. Pravit ću poseban video oko masterovanja, miksovanja bitova. Inače se bit u suštini ne masteruje, ali pravit ću poseban video o efektima na master chainu koliko se stavljaju. Vidite, soft clipper, EQ kompresor, fresh air, fruity limiter. Znači ovdje postoji jedan plugin koji zapravo nije stok, moja greška, ali ovaj plugin besplatan, možete ga skinuti. E sad, soft clipper prvo stavim zbog toga što mi bitovi uglavnom klipuju. Znači, 808-ice i kikovi možete ih levelovati pa onda polako da ih gainujete, bla bla bla, ali ukoliko ukoliko ne stavljam efekte na njih, pogotovo neke analog emulacije, bla bla bla, volim da ih ostavim da mi klipuju malo. I onda na master stavim soft clipper i to ublaži do 0, zvuk bude prijatan, a i dalje bude hard. E sad, posle soft clippera sam stavio EQ i koristio sam samo gain funkciju, znači smanjio sam za koliko, 3 dB-a, ja mislim, 2,8 dB-a, čisto da dam malo headrooma za kompresor. E sad, kompresor je jako bitna stvar, da se stavi, često bar na master bass, na mix bass, stavim da attack bude slow, release da bude fast. I to naglašava tranzijente, znači naglašava punch, kika, 808-a, hi-hata, klepa, svega što je oštro. Ratio 3:1 i sa thresholdom se igram dok zvuči prijatno za uvo. E sad, sledeći plugin jeste Fresh Air. Ovo je u suštini exciter viših frekvencija. Znači neka vrsta mešavine, saturacije, kompresije i EQ-a, tako nešto. I dodatno naglašava punch 808-a, znači taj, kako se zove to, neko prijatno pucketanje sempla. I naravno hi-hata, klepa, svega, sve zvuči onako svetlije nekako i daje dodatnu tvrdoću bitu, kako da kažem. Posle ovoga stavio još jedan kompresor koji je maltene istih settinga kao prethodni, samo sam threshold, mislim, malo spustio. I na kraju limiter, ništa nisam dirao, samo sam sve ovo stavio na 0, čisto da budem siguran da ne klipuje.